I dobrodošli na moj kanal. Ovde je Lile Stoševska i sada ću da vam pravim pancerote. Za to meni bit će potrebno. Brašna po potrebu. Znači, po potrebi ću dodati ili ću oduzeti. Otprilike ima oko kilogram do kilogram i 200. Kocka svežeg kvasca. Kašika šećera. Zatim dodajemo 2 jaja. 200 ml jogurta. 300 ml svežeg toplog mleka, 150 ml, znači imamo ulja. Dodajemo i kašiku soli. Ću pancerote puniti sa filom od kaškavalja i šunke. Sada prvo sipam toplo mleko u kvasac da se rastopi. Promešam malo sa šećerom i ostavim da se rastopi ili da stasa. Ja ću malo požuriti, tako da ću ga samo rastopiti. Kvasac sam rastopila, sada dodajem druge sastojke. Dodajem ulje, dodajem soli, dodajem jogurt, dodajem i jaja. E sad ću sve to lepo zamesiti i ostaviti da stasa oko sat vremena. Kiflice su zamesene, testo je dobro sjedinjeno i sada ostavljam na kraju, negde na toplom mestu, da dođe, to jest da staše. Prekrijem ih kuhinskom krpom i odložim. Moje su pancerote gotove, stasale su, sad treba oblikovanje. Posolimo brašno, radnu površinu. Zatim testo istresemo na stol. Zatim sledi oblikovanje. Testo sam malo promesila. Sada razvlačim koru debljine prsta. A zatim ću pomoću jednog kalupa mog vaditi pancerote, puniti ih filom. Ja ću to raditi jednostavnijim načinom. Za ovo postoje i kalapi koji su jako praktični i jako zgodni za baš pravljanje pancerota. A ja ću koristiti moj kućni pribor, ono što mi se nađe pri ruci. A sigurna sam da će izaći lepe i ukusne. Vidjet ćemo u sljedećim snimcima. Sada vadim krugove. Evo. Tako. Posolim malo brašna i ostavim. Sada sledi filovanje. Malo ću ih tako lagano raspljeskati. Prvo ću staviti malo margarina. Dobro je da bude omeknut. Sada stavljam šunku. Zatim ću staviti i kaškavala. Možete i onako na tankije, mislim ono parčiće, da ređate kako ko može i kako se ko snađe.
Ovako. Sada hvatam ove krajeve i preklopim. I evo pancerota je gotova. Sada ću pomoću viljuške formirati pravu pancerotu.